Prolećno jutro. Ja ću se uporno buditi tamo gde je zamišljeno večno proleće nikad ne izlazi iz dvorišta, gde miris jutarnje kafe darujem dok se ti boriš da oteraš ostatke sna s trepavica. I znaću da je to dan kad nam svraćaju posetu svi oni koje volimo, a namnožili su se kao ljubičice oko ograde. I znaću da će neka deca tog dana pogaziti uredno podšišanu travu, da će stradati leje ruzmarina, da će se tući tulipanima i pevati pesmu Dobro jutro, iznad nas je nebo. Ja ću se uporno buditi tamo gde su tvoje oči sva moja sunca, gde sam se zauvek pomirila s istinom da to proleće ne postoji, da je sve samo san koji nikako da dosanjam.